turistička agencija Elms Tours je za predstojeću sezonu proleće-leto pripremila za vas raznovrsan i bogat program. Naravno, ovoga puta sa nama je Jelena Vejinović iz ove turističke agencije i ona će nam dalje približiti nove destinacije. Jelena, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Da, ovog puta bih želela da predstavim letovalište Polihrono. Jedno od interesantnih letovališta kad je poluostrovo Halkidiki u pitanju, tačnije nalazi se na prvom prstu Kasandri. Jedno od letovališta koje mi zaista, mislim da ne smemo nikako prosto da ispustimo iz naše ponude. Imamo turiste koji sa nama već idu godinama i koji su prosto navikli kako na samo letovalište, tako i na objekte koji se rade, kao što rekao, već duže vreme. U našoj ponudi letovalište Polihrono, koje je generalno jedno mirnije i porodično letovalište u kojoj svakako i ne manjka sadržaja, kako marketa, restorana, klasične brze hrane, sadržaja na plažama, beach barova, naravno klasika u Grčkoj, leželjke i suncobrani uz plaćeno neko piće, odnosno osveženje koje vi već izaberete. Da, ne plaća se dakle ništa dodatno. Jeste. U svakom slučaju, tu je nekoliko objekata u opciji. U objekti u kojima imamo i studija i apartmane. Doduše, malo se razlikuju termini. Znači, sve je i dalje na 13 dana, 12 noći. Ali prosto kuća Dukas nije u istom terminu kao ostale kuće. Na ostale kuće mislim na kuću Sterios, Lambros, Janis i Eleni. Kuće su blizu plaže, znači nijedna kuća nije značajno udaljeno u smislu da imate više od 5-6 minuta hoda do mora. Eto da počnem recimo od kuće Eleni u kojoj se nalaze jako lepi prostorni apartmani. Naravno svi imaju terase. Malo se razlikuje cena u odnosu na kvadraturu samog apartmana. Znači imamo apartmane koje su prostraniji sa većim terasama, pa onda prostranije apartmane sa manjim terasama. Pa onda isto tako sa različitim strukturama, u svakom slučaju za svakog po nešto, za ono praktično što mu je i potrebno. Obično kada su neke veće porodice u pitanju, onda su ti veći apartmani gde imate fizičke dve odvojene prostorije i još odvojenu kuhinju, zaista idealan prostor za odmor i naravno boravak. U svakom objektu postoji naravno Wi-Fi uređaj, znači imate priliku da se konektujete na internet. Ponavljam još jednom, internet u Grčkoj nema toliko dobar protok i nije toliko jak kao što smo mi navikli ovde u Srbiji. Tako da svi oni koji, tako reći, nose svoj posao sa sobom, ne bili ga obavili tokom 13 dana, nemojte se puno oslanjati na takve stvari. Uglavnom se desi da ima perioda dana u kojima je malo jači, internet negde malo slabiji. Obično se svi ti ruteri nalaze negde u prizemlju, tako da nema ih uvek u svakom apartmanu i studiju. Najbolje je posao ostaviti kući. Jeste, jeste. To bi bilo najbolje kad bi svi tako mogli, ali eto, kažem, ima stranaka koje prosto ne mogu takve stvari da izbegnu i da im je to prosto postao već način života bez odmora. Svaki dan da moraju da porade po nešto. U svakom slučaju, sami će odlučiti videti ono što dobijaju od nas informaciju, upravo to da ne računaju toliko na tu jaku konekciju. Svi objekti imaju klima uređaje. Neki klima uređaje se plaćaju na licu mesta, negde uključeno u cenu. Naravno, tamo gde nije klima uključena u cenu, niko vas ne premorava. Ako niste prosto ni navikli da je koristite, nećete koristiti ni u letovalištu. Ako želite, platit ćete na licu mesta. Obično su to cene za cijelu smenu boravka, tako da to kad podelite zaista nije skupo. Dakle, nešto simbolično. Jeste. Što se tiče još kuće Eleni, zaista su vam gazde divne. Naravno, u samom letovalištu Polihrono, to da napomenem, imamo predstavnika kao i u svakom drugom letovalištu. I bitno je takođe znati da kada je naša agencija u pitanju, u svakom objektu postoji i oglasna tabla. Na oglasnoj tabli se nalaze informacije u vezi predstavnika, broja telefona, neke opšte informacije o samom letovalištu, objektu u kom boravite i naravno to je ponuda izleta koju eventualno možete sebi, ukoliko želite, da priuštite dok ste u Polihronu. Dakle, mislili ste i na to. Postoji ta mogućnost da ste prosto nešto drugo vidi, doživi. Takođe imate informacije u vezi polise osiguranja,
Kao što svi znamo, polisa osiguranja nije obavezna od kad više nismo u viznom režimu. Tako da mi uvek preporučujemo da se uradi osiguranje pre puta. Praktično najviše zbog deca. Ajde, one su nekako najviše skloni i raznim alergijama i, ne daj Bože, nekim padovima i slično. U svakom slučaju da ne širim priču previše oko toga, iz razloga što su putnici poprilično upućeni kada su takve stvari u pitanju, mi preporučujemo. To naravno isto možete da uradite kod nas u agenciji, tako da u kompletu sa sve informacijama i osiguranjem možete da završite na jednom mestu. Naravno, prevoz je organizovan, vaš prevoz, a može da bude i individualan ili... Jeste. Koji god aranžman da gledate u našoj ponudi, prosto vas ne vežemo za prevoz. Mislimo nekako da je najkomfornije prosto otići autobuskim prevozom, ne razmišljate o svom automobilu, a za sve one koje prosto smatraju da im je auto potreban i vole takav način putovanja. Ulice u Polihronu su poprilično uske. Parking od samog objekta nemate, ali se parkirate u ulici blizu svog objekta, tako da prosto nemate problem sa tim. Naravno, parking se ne naplaćuje gde god da ste stali, gde god da ste se parkirali. Ali Halkidiki je prosto takav, on vrvi od turista, tako da svuda možete da očekujete gužvu, pogotovo ako idete u nekom špicu sezone. Još želim da napomenem da, pre nego što predstavim ostale objekte, da takođe i u Polihronu, kao i u ostalim letovalištama, mi imamo akcije kako za predsezonu, tako i za samu sezonu. Ukoliko je sama sezona u pitanju, naravno imate 10% popusta na smeštaj i dodatnih 15% popusta ukoliko je uplata u celosti. Izvinjavam se. A takođe imamo i akcija gde za neku predsezonu gde imate negde i po 15% popusta na smešta i čak 50% popusta na prevoz. U svakom slučaju treba se, slobodno se informišite na našoj internet stranici i gledamo i da ažuriramo taj sajt, tako da u svakom slučaju možete da pogledate, odnosno u svakom momentu da pogledate šta je kad slobodno. Da. Mi smo naravno tu sa našim brojem telefona koje uvijek možete pozvati i dodatno se informisati. Pored kuće Eleni, naravno tu se nalazi i kuća Janis. Tu prosto imamo par objekata koje se nalazi blizu trga. Obično, kada je Polihron u pitanju, svi vole nekako da spomenu taj trg, jer to je kao sa taj stariji deo Pevkohorija koji je vrlo simpatičan, pogotovo kada je šetnja u pitanju, da, u nekim dnevnim, eventualno večernjim časovima. Kuća Janis nije velik kapacitet. Tu se nalazi nekoliko studija, svi se nalaze na prvom spratu. Opet kažem, standardno su opremljeni, kuhinja, kupatilo i terasa. Prosto da bi gledalci napravili razliku između studija i apartmana, jer vidite da razdvajam konstantno šta se nalazi u kojoj kući. Da. Studio je u stvari kao garsonjera, znači u istoj prostoriji vam se nalazi i deo gde spavate i kuhinja. Naravno, svi imaju kupatilo i terasu, to ne znači da to nemate. Da. A apartman uvek ima fizički jednu izdvojenu prostoriju. Da li je to spavaći deo ili je to samo kuhinja, sad sve zavisi od objekta do objekta, nije svuda isto. Posle kuće Janis, eventualno bi žela još da napomenem i kuću Lambros i Sterios, kuće u kojima se nalaze apartmani. Kuća Lambros i Sterios, gde imate visoko prizemlje i prvi sprat. Takođe objekti u kojima imate opet različite strukture apartmana, gde imate varijantu i da vam je spavaći deo jedna prostorija, a samo fizički odvojena kuhinja, a gde imate i dve spavaće sobe i odvojenu kuhinju, a imate i varijantu čak da imate, recimo, šta ja znam, francuski leže u jednoj prostoriji, dva standardna sa kuhinjom. Znači, imate zaista raznih varijacija, što bi rekli, na temu. Mi, naravno, smo sve to obeležili u našem katalogu. U našem katalogu, odnosno generalno u našoj ponudi, kao naravno na internet prezentaciji, vi možete vidjeti otprilike koje su tu i kvadrature tih apartmana i studija, kolike su terase, kako je orijentisana kuća. To nisu kuće u Polihronu koje su u prvom redu kuća do mora.
tako da vi nigde nemate tako pun pogled more, ali znači tu postoji, ne znam, okrenuto na istočnu, zapadnu stranu, sad već sve zavise šta je sad već i ostalo, jel da, slobodno. Mi smo naravno našu ponudu istakli već krajem decembra za Svetog Nikolu, tako da polihrono kao destinaciju, boga mi, požurite. Jer dosta toga se prodalo. Da, to je poprilično ovako popularno, pogotovo kod naših turista. Jeste, pogotovo kada su porodice sa decom u pitanju. I za sve one koji ne vole jako velike gužve, zaista polihrono sa tom prelepom plažom i divnim tirkiznim morem, to je za uživanje zaista. I svi oni koji su jednom otišli, to teško da se neće vratiti još koji put, da će odmah poželjeti da promene destinaciju. Polihrono vas prosto vuče. Vi ste tu na Kasandri, blizu su vam na par kilometara i druga letovališta. Imate lepe izlete i do Soluna, zaliv Toroneos i da odete krstarenje zapadnom stranom Atosa. Znači, to su prosto izleti koje vi imate sa tog prvog prsta Halkidikija. Naravno, uvek imate kod koga da se obratite. Pored svih ostalih objekata, tu je naravno i kuća Dukas, koja je jedna od, ajde da kažem, najpopularnijih kuća u našoj ponudi kada je letovalište polihrono u pitanju. Kuća koja je najbliže plaži. Praktično se spustite niz ulicu i tu ste. Kuća u kojoj se nalazi jako lepa studija i apartmani. Takođe je u pitanju visoko prizemlje i prvi sprat. Znači, tu praktično vi u polihroni nemate neke veće spratnosti. Mislim da je čak i u celom letovalištu neka slična priča se tu jako pazilo kada se izgrađivalo letovalište. Naravno, do svih tih objekata dolazi i autobus. Ukoliko je sad neka jako velika gužva, autobus će se približiti što više bude mogao. Znači, nekad ne možemo bukvalno da stanemo ispred kuće, prosto je fizički nemoguće zbog gabarita samog prevoznog sredstva. Ali se tu naravno potrudimo da, kao što rekao, da stanemo što bliže, da ne morate, ukoliko ste došli već autobuskim prevozom, da vučete svoje stvari. Da, ali prosto to je razumljivo, pogotovo u to neki pit sezoni. Jeste, pa zaista, mislim, turisti to vide. To nije nešto što smo mi izmislili ili što prosto ne želimo da učinimo. Zaista gledamo da svima izađemo u susret. Prosto vide situaciju na licu mesta i svesni su toga da ne možemo sad da stanemo bukvalno ispred samog objekta. Isto važi naravno i za kuću Dukas kada su putnici sa automobilom u pitanju. Opet, parkirat će se u ulici. Mi se trudimo da uz sam voucher koji goste dobiju pri isplaćivanju aranžmana damo i instrukcije, autoinstrukcije kako doći do samog objekta. Naravno, tu imate broj telefona predstavnika, koordinate za navigaciju, tako da mislim da kod nas, kao i uvek, tu ne manjka informacija koje možete da dobijete. Da, baš tako kao što kažete, vaš predstavnik je tamo, uvek je dostupan svima za bilo kakvu vrstu pomoći i sl. Spomenuli ste plažu, to je ono što definitivno ja, bar kad polazim od sebe, to je nešto najbitnije. Kažete, predivna plaža, pretpostavljam Peščane. Pa jeste, Peščane su plaže i imate delova plaže gde je kombinacija peska i šljunka, pa sad tu otprilike ko šta voli. Da. Mislim da je, imate lep ulaz u more, tako da je za decu to prosto idealno. Toplo, plavo i čisto. Jeste, jeste. I nekako i roditelji se opredeljaju. Jedno od letovališta koje je svakako uvek naš izbor, kada prosto stranke dođe pa kažu idemo sa decom na more, polihrono je uvek jedna od destinacija koje svakako preporučujemo. Da, može se dakle reći da je više onako porodično odmaralište, ali opet s druge strane i beach barovi i sve privlači i mlade. Jeste, sve imate. Od tog sadržaja u potpunosti sve imate. Vi naravno, kao što rekoh, naše koleginici koja je dole predstavnik, ne daj Bože da imate neki problem, bilo kakva dodatna pitanja, uvek imate nekome da se obratite, posavetujete. Prosto, ona je Elnos u Grčkoj u tom momentu, tih 13 dana dok vi boravite. Odlično. Lepo ste nam sve to predočili. Još jednom da napomenemo, popusti su sada, može se reći, najveći ta first minute ponuda, ali bukvalno tokom cele godine vi ipak izlazite u susret svojim klijentima. Da, first minute ponuda je trenutno aktuelna, znači odnosi se na predsezonu. Opet kažem i ponavljam, verovatno sad već ko zna koji put, za neka uigrana društva, porodice sa malom decom. Naravno, vi već, naša prosto ponuda počinje
naša praktično sezona u Wellness Toursu ne počinje polovina maja, nego kraja maja. Tako da kad kažem ta predsezona, vi već ste duboko zašli u jun, praktično već ste i delom u julu, kad je već je špic sezone, da. A zaista opet po povoljnim cenama možete da letujete toliki broj dana. Iskoristite tu priliku kako za smeštaj, tako i za prevoz. Odaberite ono što vam se najviše sviđa. Naravno, nismo mi to ograničili da su to, da je to samo letovalište polihrono. Naravno da tu ima i drugih letovališta u ponudi. Naravno, da. Šta ko više voli, da li je već negde bio, želi da promeni destinaciju, zaista ima izbora. Po dosta povoljnim cenama do nekih 120 evra, recimo u nekoj predsezoni od 120 evra, vi možete već da letujete, odnosno da uzmete aranžman i smeštaj i prevoz u okviru tog aranžmana i da letujete 13 dana, 12 noći u, pa da kažem, jednom od top 10 destinacija u Grčkoj je svakako polihrono. Jasno. Jelena, puno vam hvala na ovako preciznoj informaciji. Hvala vam. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, dakle, najatraktivnije ponude, najlepše destinacije i najpovoljnije cene Wellness Tours za vas. Polihrono se nalazi na oko 90 km od Soluna na unutrašnjem dijelu prvog prsta Halkidikija, poluostrva Kassandra i prvo je letovalište u nizu najpoznatijih, Polihrono Hanioti Pevkohori. Sa plaže iz restorana i kafića uz obalu pruža se predivan pogled na poluostrvo Sitoniju i planinu Atos na Svetoj gori. Klima je izuzetno prijatna zahvaljujući kombinaciji velikih površina borove šume, kristalno bistrog mora i izuzetno povoljnog geografskog položaja. Polihrono obiluje prijatnim restoranima, tavernama, kafićima, diskotekama i mnogobrojnim raznovrsnim prodavnicama, buticima, zlatarama, kao i ribarnicama, piljarnicama. Gradić pruža sve mogućnosti za prijatan i lep odmor. Polihrono je poznat kao odlično mesto za porodični odmor sa velikom gradskom plažom i šetalištem pored mora.